Besplatni kamp za decu od 1. do 4. razreda za sve osnovce na teritoriji Beograda završava se danas. Deca su imala 7 programskih aktivnosti, fudbal, košarku, plivanje, a kako su se proveli i da li jedva čekaju sledeću godinu, to će nam reći Sanja Belović, koja je sada sa decom na starom difu. Sanja, dobro jutro. Okružena si mališanima. Šta kažu? Jesu se zabavljali? Kažu da je bilo fenomenalno i evo sad mi pričaju svoje utiske da jedva čekaju sledeću godinu i da im je žao što je ovo poslednji dan. Moram da kažem da je kroz ovaj besplatni kamp na starom difu prošlo više od 400 dece i ja bih odmah iskoristila priliku da pitam ove mališane. Evo ja ću malo da se izvučem, samo malo ovako da vi možete da mi kažete, jesam se zaplela, kako je bilo? Meni je ove godine bilo sjajno, kao i svih godina na kojima sam bila. Ovo je sjajan način da se provede raspust. Stvarno, jesi stekla neke nove drugare? Da, ove godine je stvarno bila sjajna ekipa. I... Šta si trenirila? Zašto si se ti opredelila? Pa meni se najviše dopao karate, jer ja inače... Daj nam brzo jedan potez da vidim u karateom. Opasno. Bravo, a tvoja drugarica, šta si ti trenirala? Ja sam trenirala ritmiku i to mi se najviše svidelo od svih ovih časova koje sam bila. Dobro, ono što... Jedva čekam sledeći. Ono što hoću da vas pitam, koliko ste vi novih drugara ovde ste? Puno smo novih drugara stekli i ja mislim da nema ovo kampa, ja ne znam šta bi radila. Da. Znači, bilo je zanimljivo. Svaki dan ste dolazili i trenirali. Da, da, bilo je. Dobro, malo starije devojčice da pitamo kako je bilo. Meni je super bilo. Meni je, mislim, ovo mi je sjajni način da provedem raspust. Meni se najviše svidjela odbojka jer je treniran 3 godine. Dobro, ovo je divan način, evo moramo da pitamo i Aleksandru Pavlović ovde ispred starog difa, sjajan način da možda deca se i pronađu u nekom sportu, zato ovi kampovi služe. Tako je, evo, hvala RTS-u što je ispratio ovu završnicu kampa, mnogo vam hvala. Evo vidite, kroz ovaj kamp je prošlo 400 dece, sad je završetak. Oni svi jedva čekaju da vam pokažu sve što su naučili ovde i nekako nemaju vremena, ali ako bi mogla, na primer, naša Olga nešto da nam kaže. To ćemo da snimimo, posebno Olgu da kažemo. Hvala vam puno svima. I nastavite da se družite i da dolazite i sledećeg godina. Može vam pozdrav za gledaoce RTS-a. Toliko, Nikolina, od nas sa starog difa. Anja, hvala ti, mnogo divna slika iz Beograda danas.